U novoj emisiji Gost vodim obične ljude da upoznaju turističke destinacije Srbije. Ovoga puta to će biti Cindy Vlatković, fitness instruktorka iz Vršca. Biće tu i Milan Ilić, dirigent hora Kir Stefan Srbin. U Skobalju, kod Velike Plane, gde živi, smo ga pokupili. Namjerno govorim malo, impostaciju sam postavio gore, ne kao ti duboko, da mi bude malo srednje, da bude jače. Među saputnicima očekujem i Danijela Živojinovića iz Smedereva, saksofonistu od znanja. Super su nam profesori. Glavno je što volimo to što radimo. Cindy Vlatković tek formirala rock sastav. Nisam zamišljala ovo ovako, uopšte. Dobro, pa lepo se provodi. Oduševljena sam. Ova ekipa je nepotpuna, bez repera, a to je Dušan Koprivica Čače iz Kuršumlije. Teram dalje, kasnim, gazim gas, u patos, ispred mene kolona ide na Parastos. Pretičem na punu, mnogo mi se žuri, moje tamče sad i kroz Merošinu juri. Čeka nas 4 dana na destinaciji Jagodina, Paraćin, Despotovac, Svilajnac, Velika Plana. Bićemo smešteni u Jagodini. Milan i ja u Wing hotelu u centru grada. Reper Čače u Wing apartmanima, a tu će sutradan doći i Danijel saksofonista. On će propustiti jedan dan zbog važnog nastupa. Cindy Vlatković odlazi u čuveni Hill hotel u samom turističkom delu Jagodine. U Jagodini dvokrevetnu sobu možete naći po ceni od 3 do 8.000 dinara za noć. Ovaj grad ima oko 4 do 5 smeštaja za koje se može reći da su sređeni tip-top. Opcija je mogla da bude da odemo i u Paraćin, jer ima 2 dobra hotela, ali je za nas Jagodina imala bolji položaj i zanimljiviji sadržaj. Milan je već naslutio da će biti uživanja, ali nije znao raspored putovanja za svaki dan. Odmah iznenađenje. Vodim ih u okolinu Paraćina. Putujemo ka manastiru Pokrova Presvete Bogorodice, manastiru Lešje. Postoje podaci koji govore da je još u 14. veku stvoren na temeljima neke stare bogomolje. Ovo je ženski manastir, u blizini puta Paraćin-Zaječar, 170 km od Beograda, a od naše baze Jagodine na 30-ak. Sve do 1923. godine malo se o ovoj crkvi znalo, dok meštanin Živan Marković nije sanjao o Presvetu Bogorodicu, koja mu je rekla gde se nalaze temelji crkve koja je odavno u ruševinama. Sa saradnicima je našao temelje i podigao malu crkvu od kamena. Tek 2004. godine dolaskom oca Jovana na ovom mestu je počela gradnja nove crkve i sada je ovo mesto za divljenje. Tamo je Paraćin, je li tako? Nešto mi želiš i sa horom nije odeš da otpeva ako neku duhovnu muziku, nešto tako bi leglo na ovaj prostor. Ovde, da. Au. Jer ne znaš što, ovde kad si u ovom prostoru, tako to odlazi ovaj prostor u daljinu. To je nevjerovatno. To tako upija. Malo me počne na meteore u Grčkoj. Znaš, malo ima. Ja mislim da ljudi često greše, mislim da se prekratko zadržavaju u... Vidi, slećemo u lepo. Sleći ti lepije, gledaj. Milane, ti si dobar čovjek, leptir je sletio na tebe. Nečija duša.
Kad sam pogledao ovaj ambijent, meni je posjetio na rusku crkvu. Baš je pomni postavlja ovako drvene postavlje crkve u toj ruskom delu crkve, baš ovako drvene građe. I to me posjetilo baš na tako nešto. Koliko si bio po Rusiji često? Pa nije tako puno, par puta sam. Par puta, ali božanstvo. A gde si putovao sve? Pa svuda, osim Azija, možda do Izraela, cijelu Evropu smo obišli, znači Amerika. Bili ste u Americi, jeste? Da, Australija? Ne. Još ne. Trebali se na putima da idemo dole do Južne Afrike, ali smo malo sad tu morali da pomerimo zbog situacije sa novcem. Ali dobro. Ali Srbija je najlepša meni ovdje. Srbija je najlepša od svih tih zemalja. To je meni bilo zanimljivo, ja znam tvoje stavove, pa mi je bilo zanimljivo da si ti ceo svet proputovao, ali da opet nikako da odeš odavde, nema šanse. Srbija je nešto posebno i ljudi koji razumiju što se dešava u Srbiji, osjetiju Srbiju. Srbija mnogo pruža, ljudi to neće još, nisu toga svesni, verovatno. Srbija je nešto božanstveno. Pa dok ne vide nešto drugo, onda neće ni znati koliko šta vredi. Da. A ti, Dušane, voliš da ideš po manastiru? Da, obožavam. Trudim se u slobodno vreme da što više obilazim manastire i stare tvrđave u sklopu moje struke. I onda ispitujem te terene, penjem se. Voliš se pentraš, voliš? Mlad si čak, šta ćeš? Po meni je to mnogo lepše nego da ceo dan budem u nekom kafiću i ispijem 4 kafe za redom. Zbog pritiska isto nije dobro. Da. Nije dobro, Pa nije pritisak, stvarno, kolesterol. Pa baš sad i njoj kažem, svaki manastir ima svoju neku, da kažeš, energiju i svaki ostavlja neki poseban utisak na tebe, vrati, kad odeš. Da. I svi su, naravno, pod konac. Milan Ilić, dirigent hora Kir Stefan Srbin iz Smedereva, Dušan Koprivica, reper, a istoričar po struci, rokerka iz Vršca Cindy Vlatković, svi su prvog dana posete Pomoravlju i Resavi bili gosti jednog od prelepih manastira u okolini Paraćina. Novi deo avanture, idemo ka reci Grza, priroda kao na slici. Skrećemo sa puta Paraćin-Zaječar ka Brelu Grze, mesto gde izvire prelepa reka. Moj plan je da sa gostima provedem vreme u prirodi, da vidimo jedno od mesta u Srbiji za pamćenje. Za početak roštilj i malo smeha. Ajde, daj ovamo. Pazi, ja sve naopako radim. Ja prvo donosim piće, pa to. Daj tu da rasklopimo. Cindy, donesi te džakčiće. To znaš ovo. Ima za rakijicu. Ovo ko pije, ja sam vozač, ja ne ti izvolite. To, krpu imate tu. Šta treba? Milane! Donesi ove slanike, molim. Na ovom putovanju je plan da nigde ne žurimo, da provedemo vreme na svakom mestu i doživimo ga. Evo ove seljačke čaše. To volim. Čekaj malo kiselica. Kisi, ti za mene nisi. Ovo je stolica mog pradede iz 30. godina i ovo je 100 iz 30. godina. I ja sam samo za vas doneo to, koliko ima, 200 km. A pazi boju vode. Nema signala uopšte, znaš? Šta? Pa nema signala, ja sam ti rekao da neće biti signala. Ti se plašiš da izađeš iz civilizacije, mojice. Imamo sve, čoveče, bre, mi smo opremljeni, bre, 100 za troje. osoba. Miki, daj mi tu banglu, molim te. Sipaj malo, pa prospi to. Čekaj, malo je samo je plakneš jer ona je oprana, ali samo da nije slučajno pala neka prašina. Koliko ste putovali vi realno po Srbiji? Cindy, ti? Realno jako malo. Šta, realno, a? Da.
jako malo i baš mi je krivo zbog toga. Zato sam se i uputila u sve ovo da krenem da upoznajem. A šta si vidjela, samo ovu Vojvodinu? Da. I ništa dole? Ništa. Što ja pričam od Bubanj potoka, ni ne znaš da postoji nešto dole? Nažalost, ne. Omladina. A ja kontra. A ti kontra, ti ne znaš da postoji Vojvodina? Ja od Dunava na dole Ništa. znam svašta, a od nagore ne znam. Kad vi odete napolje, znači, šta vam se stvarno kod njih sviđa, ono što kod nas ne postoji, šta kod nas postoji, što kod njih ne postoji? Kada pričamo o ovom turizmu, putovanja, avanturizam, nije bitno. Sedi, Miki. Recimo, ja mislim da oni mnogo više poštuju tu tradiciju, kulturu, to istorijsko nasleđe, da kažem. Mnogo više su njima uređeni ti spomenici, ta mesta, dok kod nas... I imaju program na tim mestima. Naravno. Mi sve to imamo, ali je sve to zapustilo, sve je to po nekim šumama, vrletima. Ja mislim da mladi iz Srbije beže baš zbog toga što nisu upoznali Srbiju. Upravo to. Mi više upoznajemo inostranstvo. Ja bih se dovezao sa nekim drugim informacijama. Radim u školi, deca puno putuju na ekskurzije. I onda recimo dođu s ekskurzije i pitam ih na času kako je bilo, super. Šta ste vidjeli? Kafić, diskoteku. Inače, gde su prošli, šta su vidjeli, možda neko zna. Inače, od ovih ostalih, verovatno u samom startu možda u tom osnovnom obrazovanju problem. Kako organizovati putovanje dece, da kad dođu sa puta, to se njima ostane u sjećanju. Da li da ubacim? Probaj. A? Riskir. Pomiriši, me posle mi se žališ da ti salata miriše na to. Znaš da kažu, uvek ide na baksuza. Dim, a? Ljudi, ovdje je pala temperatura na 29, 28, 29, 30 stepeni, a napolje je bilo 37. Voliš ti da ima sira preko, ne? Može. Ne može, nema sira, Nema nego pitam samo da ovo voliš. Može. Upre, ali me nadimi. Pazi, šta si rekao malo pre, dim ide na baksuza. Pa znaš šta, ja sam Smederevac, nas su nadimili US Steel i Železara i Kinezi, a ti si gori od svih. Ali treba nam nešto gdje ćemo da stavljamo roštilj, pošto je ovo još malo pa gotovo. Šta, usta? Voliš Košumlju, voliš? Naravno. A si još na studijama ili si završio? Radim master rad. Znači još... Dobre, ti si težak intelektualac, dečko. A na koju temu radiš master rad? Kopaonička, rudarska oblast u srednjem veku. I pod vodom vežbamo pevanje. Šta se najbolje radi pod vodom? Tehnika disanja. Tehnika disanja. Nema pevanja. A tehnika disanja za pevanje. To. Znaš da prepoznaš makedonski naš paradajz? Ovo ti je makedonska, ovo ti je gore iz Srbije. Probiraj. Ovo dole je grčka desna. Jel u fitnessu, mislim, normalno to kao, poješ dečje vapa pa ideš na fitness. Pa nije baš. Ovdje sad pali samo onaj čamčić, znaš, s onom nastrešnicom i da ti u suštini legneš tu i neko te vozi i priča ti o ovom kraju i milinu. Stvarno bi bilo prelepo. A nema potrebe da se narušava ovdje priroda, da se grade objekti i to. Ste vi primetili da niko ovim putem nije prošao satima? Upravo. Ja rekao kao, ako se tu parkiramo, kao možda neko naiđe, ali nema niko. Nema pojma. Dobar ambijent i dobro društvo. Malo rada i zakonska regulativa koja omogućava da se turizam razvija i dobije se pun pogodak za Srbiju. Loš put do prelepog sela Sisevac. Isto putovanje za pamćenje. Vredelo je lomiti auto, nedaleko od Ćuprije, terme Sisevac. Kupanje u vreloj vodi, samo za goste u Gostu.
Kako je noć padala, činilo mi se da su moji gosti zadovoljni. Probudili smo čula i počeli da otvaramo kutiju u kojoj je prelepa Srbija. Za kraj dana večera u Vingu da presaberemo utiske. Ne poznajemo se, uopšte ne poznajemo. Ja sam njega danas vidio prvi put u životinju. Da. Skoro smo se nekako energijski Da. poklopili. Ne, znaš što nas je zbližio? Zbližio nas je taj mir u kome se danas nalazimo, u tom prostoru. I u principu, znači, mi možemo nesvjesno svima vapimo za tim mirom i za potrebu da budemo opušteni, da budemo smireni, da izuđemo iz tog haosa u kome se nalazi svakog dana. I danas smo možda tako postali više svesni nego inače, jer imamo uslove za tako nešto. Svi smo u tom fazonu da razmišljamo samo o tankom poslu i stići neki nov dinar, neki nov eur u poslu, opstati danas. Ali da bismo opstali, mora da se nešto uradi na samom sebi, naći svoj mir i trenutak doći, recimo, ajde, u Grzu, kao danas smo bili, recimo, ono gore u manastiru i sačuvati pre svega zdravlje za svoju budućnost. Sve od samog starta fenomenalno. Cijelo to upoznavanje, ta energija. Uopšte nijednog trenutka se nisam osjetila neprijatno. I kad smo obilazili, meni je u mestu Sisevac bilo fenomenalno. Takav mir, tišina i bazen koji je fenomenalan pogled na one planine. Jedino malo put. Put, ali kad dođe kineski predsjednik, napravit će tu put. Mislim da je sama ideja napraviti onom stolu koji, kako već on star, onaj stol. Od 90. godina. Godina, da. Napraviti onako ambijent. Mislim da je to možda način da ljudi nađu neki svoj put, da uživaju neke stvari. Znači, ne mora da bude neki kliše. Nešto novo da se napravi drugačije, da oni nađu samo sebe u tom trenutku. Da nađu trenutak i da nađu doživljaj. Tako je. Nekako mi ceo taj spoj bio nelogičan, a u stvari je Odličan. I sad će još malo da nam stigne Daniel, on će ko vampir da dođu u 3 noći. Nema veze. Trebalo je da svira na otvaranju turističke luke na Dunavu, međutim to je otkazano, tako da će on sada dođe večeras, pa će sutra s nama da se druži. Jagodina je baza za mene i moje goste muzičare. Doručak u hotelu Vinga, novi član ekipe je tu. Daniel Živojinović, saksofonista, ima 17 godina. Kako zvuči Žuta kuća na saksofon? Ja sam svirao klarinet, na klarinetu zvuči loše. Znaš da sviraš Žutu kuću? Koje je trik pitanja? Znaš Žutu kuću sviraš? Na kraj sela. Da povede muzičare na putovanje, mislim da je ovo bila dobra ideja. Ti si gori od ovih što sklapaju Rubikovu kocku, oni. Znaš, oni... O, Bože gospode. Znači, 4 godine sviraš. Da, 4. Šta ti je plan sad? Hoćeš da ideš baš ka muzici? Da. Tako? Baš ka muzici. I kakve su ti ideje? Pa imam plan da upišem faks. Sad ne znam gde, možda Novi Sad, Beč, negde. Pa poslije toga
ima vremena za kasnije. A kakve su šanse, na primjer, tebi sad, ne znam, da se upišeš na školu u Beču i to? Samo je važno da... Velike. Velike, je li tako? Velike. Nismo preskočili muzej voštanih figura u Jagodini. Odmah smo jasno uočili razliku između figura Vladimira Putina i Vuka Bojovića s jedne strane i ostalih figura u ovom muzeju. Čuveni park u centru Jagodine i vodopad. Malo druženja i šetanja. Posjetili smo i zoološki vrt, koji se veoma brzo obiđe, ali ima divne životinje. Putin i Vuk Bojović su toliko realni da sam se uplašila. Bukvalno kad sam videla Vuka Bojovića, neka jeza me je prošla. Na prvo mjesto Putin, drugo mjesto Putin, treće Putin, pa su svi ostali. Posle prazno, a? Mislim da je Jagodina iskoristila sve svoje resurse. Sve. Da, to je mali grad, ne mnogo veliki. Pa retko koji grad ima to da ponaći. Jest, da ima sve. I muzej voštanih figura, i zoološki vrt, i taj parkić. Prelep. Niš koji je mnogo veći nema... Pazi, nama je ovdje smeštaj nam je odličan. Ovo ima tih malo sadržaja što smo vidjeli. U suštini mi idemo na izlete napolje. Obilazit ćemo manastire, išli smo na izlete, na ovo, na ono. Znači, u suštini, ako nam je Jagodina baza, to je okej, izgleda fino. Bar meni. Uklopili ste se svi. Da. Ajmo mi sada da im polomimo ovu celu plastiku na toboganima što su investirali. Akvapark Jagodina, što da ne. Jun mesec i sam kraj sezone za nas koji ne volimo gužvu, a udarno leto za ostale.
radimo, nije nam loše, tako? I ne možemo se boriti protiv sebe, kad volimo da nam bude lepo. Bilo je i sadržaja za najmlađe. Prva 2 dana sa muzičarima, dirigentom, rokerkom, reperom, saksofonistom, mislim da su uspela. Ostaju još 2. A šta će se dešavati, pogledajte u sledećoj epizodi. Destinacija Pomoravlje i Resava, drugi deo. Ljudi, ja bio gost kod Milana. Pravo da vam kažem, gdje ćeš lepše od Srbije, od ove miline. Nemamo more, ali imamo najlepše planine. Pakokline i doline, jezera i brela, netaknutu prirodu, banje i etno sela. Možeš ti doći u Vojvodinu na gulaš i paprikaš. Ili berules, kolac, prike na roštini, sataraš. Na zapadu uvac, peruća cidrina, a istok Lepare, Sava i Timoška krajina. Šumadija, Ovčar, Kablara, tek manastiri, tu će svako vrlo lako dušu da umiri. Sa Milanom nova poznanstva i jedinstva, a usput tradicija srpskog gostoprimstva. Ma budi naš